Počni od onoga šta je ispravno, pre nego od onoga šta je prihvatljivo. Patnja je pozitivan element u ovom svetu. Zaista, to je jedina veza između sveta i pozitivnosti. Strastvenim verovanjem u nešto što još uvek ne postoji, mi to stvaramo. Sve što ne postoji je ono što nismo dovoljno želeli. Ljudi govore glasno i dugo, a u cilju da bi rekli što je manje moguće. Stvarna istina i interesantne stvari intrigiraju iz pozadine, a o kojima ni reč nije spomenuta. Mladost je srećna jer može da vidi lepotu. Svako ko očuva sposobnost da vidi lepotu, nikada ne ostari. Knjiga bi trebalo da posluži kao sekira za smrznuto more u nama. Bog daje orahe, ali ih ne lomi. Nikad ne očajavaj, čak ni zbog činjenice da ne očajavaš. U čovekovoj borbi protiv sveta kladi se na svet. Svaka revolucija ispari i iza sebe ostavi samo šljam nove birokratije.